Ono što, zbog čega smo danas došli, jeste da prezentujemo neke stvari koje mi radimo, za koje smatramo da su novije i koje želimo prosto da prikažemo ljudima, da ih malo uvedemo u priču i naravno da nađemo konkretno ljude kako bi razvijali tu neku, da kažem, ta neka novija dostignuća u oblasti specijalne edukacije i rehabilitacije. Ovo što danas, o čemu ću ja danas pričati, to je hipokinetički sindrom, fizičke aktivnosti, znači nešto na čemu radimo već od 2010. godine, znači eto 14 godina po pitanju fizičkog stanja celokupne nacije, naročito deo kojim sam se ja u okviru tog projekta na nacionalnom nivou bavio jeste pitanje fizičke aktivnosti osoba sa invaliditetom, kako dece, tako starijih, odraslih, znači puno je nekih rezultata, nekih pozitivnih, nekih zadovoljavajućih, naravno, ali tu smo prosto da rešavamo probleme, pitanje da smo mi došli do niza nekih podataka koje sad treba da sumiramo i naravno plasiramo i gledamo kako da rešavamo tu problematiku. S druge strane, ono što je takođe za nas interesantno jeste da nismo imali neku saradnju sa školom, to su bili lični kontakti, sad želimo tu saradnju da unapredimo, mi smo obišli školu, videli da je dosta toga uređeno, da je jako lep objekat, naravno tu su neki naši bivši studenti, konkretno iz moji neki studenti koje znam, koji su bili kod mene učili, polagali ispite i stvarno ima puno mladih ljudi koji su željni, ambiciozni, željni znanje i ambiciozni da nešto unaprede i da urade. Mi želimo da damo podršku, kasnije ćemo pričati, pošto smo upravo stigli, kasnije ćemo pričati sa direktorkom, nadam se da ćemo prosto napraviti možda neki protokol u saradnji između našeg odeljenja i vaše škole, kako bi mogli zajedno da nastupamo po pitanju projekata, edukacije, konferencija. Prvi put sam u Pirotu, zahvaljujem naravno na pozivu, ne samo ja, nego i kolega koji je ostao u sali tamo da se pripremi za učešće na konferenciji. Vidim da je veliki odziv što se tiče prisutnih na samoj konferenciji i to mi je, da kažem, veliko zadovoljstvo što je takav odziv. Apsolutno je dobro što se ovo dešava u Pirotu, dobro je što ćemo pokrenuti ovu saradnju za dobrobit svih i naravno očekujemo i rezultate ove saradnje.